Dobar dan, Natkina kuhinja. Danas spremamo rusti sa jednom vrlo specifičnom i zanimljivom salatom. Rusti je inače švajcarski specijalitet, to je zapečeni rendani krompir u tiganju. Međutim, što se tiče rustija, to ćemo kasnije. Prvo objašnjavamo korake za salatu koja ide preko njega. Za salatu nam je potrebno 200 grama slanog kikirikija, pre toga ga stavimo u secka, zatim 300 grama seckane šunke, 4 kašike susama, 8 kašika pavlake i jedna mešavina od 450 grama za rusku salatu. Isto tako, akcenat je na brzom i lakom spremanju. Čak i oni koji nisu toliko vični mogu zamešati sastojke i napraviti jednu ukusnu i zaista lepu salatu. Zatim idemo kikiriki, šunka i kada se prebaci preko tog zapečenog krompira u kombinaciji sa salatom dobijemo zaista jedan potpuni obrok koji je dovoljan, ništa nam znači ne treba, imamo sve. I meso i povrće, 4 kašike i treba nam 8 kašika pavlake. I onda sve to fino i lepo izmešamo. Fino izmešamo i sve lepo izjednačimo da sve se zajedno sjedini i poprima ukuse. Da napomenem, salata je bez soli zato što je slani kikiriki i slana je šunka. Ovo stavljamo sada da se fino i lepo ohladi u frižider. Čak i ako ne spremate ovaj rusti koji ćemo mi sada da spremimo, odlična ideja za salatu koja može da bude uz meso ili uz šta vi želite. Tako da stavljamo u frižider i hladimo. Sada spremamo rusti. Ovako, ovde imamo oko kilogram krompira. Pre toga smo ga skuvali u ljusci oko 7 minuta samo vrije, nikako više. Sačekamo da se ohladi i onda narendamo. Znači, naravno skinemo prvo ljusku i narendamo. Od začina je potrebna samo mlevena paprika slatka, so i ulje. Znači, ovo radite orijentacijono, onako kako volite. Da li želite da bude crvenije i da ima više paprike ili ne. Mi ćemo, na primjer, to je sasvim dovoljno. Soli. Isto otprilike, po ukusu. I u smesu ide otprilike, ajde da kažemo 20 ml ulja, ali ne previše, zato što u tiganju uvek podmazujemo sa malo ulja prilikom pečenja. Sad samo ovo lepo i fino zamešamo i onda se bacamo na pečenje. Tiganj smo uključili, stavili vrlo malo ulja, prebrisali ubrusom i za svaki rusti otprilike po 3 kašike, ali naravno ako je veći tiganj stavit ćete više, po 3 kašike smesa. Ono što se sad radi, ajde mi ćemo staviti malo više zato što vidimo da je veći i dobro se utapkava i pravi se kao, da kažem, krug ili onako kako bi pravili palačinke možda. Lijepo napravimo i nemojte se plašiti ako ovo ne radite i suviše brzo, zato što bukvalno sa svake strane treba bar po jedno, da kažem, 4-5 minuta da se dobro zapeče, jer kao što ste videli, mi smo, nije skroz skuvan krompir, nego samo malo. Tako da će ovim pečenjem naravno završiti svoj proces spremanja i bit će savršeno ispečen i spreman. Okrenuli smo i pečemo sa druge strane. Ipak je bolje, znači, da oni budu po 3 kašike i manji. Znači, jako je nezgodno okrenuti ukoliko širite koliki je cijeli obim tiganja. Znači, bukvalno ovako kao što smo mi radili i onda će biti pravi. Prvi rusti smo ispekli, rekli smo ponovo ćemo da izmešamo salaticu. Znači, stavite od gore. Nešto drugačije, opet jednostavno, a stvarno izgleda i atraktivno i što je najvažnije, preukusno. Od gore možemo da stavimo dekoraciju kao bosiljak. To je to i možete da stavite u sredinu, pošto je salata baš sa kikirikijem. Evo ovako jedan u sredinu. I spremno za vaše goste. Natkina kuhinja, prijetno!